kako u doba pandemije radi Crveni krst Pirot, ali i narodna kuhinja. To je tema razgovora sa Sanjom Stanković, sekretarom Crvenog krsta u Pirotu. Sanja, hvala vam na vremenu. Kako narodna kuhinja radi poslednjih meseci od kako je počela pandemija COVID-19? Narodna kuhinja radi po planu, s tim što su drastično pojačane mere bezbednosti, odnosno nužno je držanje odstojanja i bez maske ne mogu da podignu svoje obroke. Kažete po planu, znači da se i dalje obroci dele na dva punkta u gradu? Na dva punkta, Tijabar i Pazar, 600 je korisnika ukupno, od toga je 42 ili 3 beše na kućnoj dostavi, to je za ljude koji su polupokretni ili nepokretni, a imaju potrebu za narodnom kuhinjom. 600 korisnika, dakle, trenutno, i kada posmatramo početak godine, pre početka epidemije ili prošlu godinu, je li to veći ili manji broj korisnika? Pa isti je uglavnom. Negde kada je proglašeno vanredno stanje, bio je povećan broj korisnika, međutim sada se već vratio na staru cifru od 600. To je negde i maksimum koji mi možemo, sa kojim brojem možemo da radimo, jer smo tako i planirali, a i mislimo da nema ni potrebe za povećanje broja. Kada je reč o Crvenom krstu, vi brinete o najstarijim sugrađanima kojima je pomoć neophodna, redovno im dostavljate i pakete pomoći, ali imate i jedan projekat koji se zove Telefonski krug i taj projekat, da kažemo, živi već nekoliko godina. Da li Telefonski krug funkcioniše i u ovo vreme? Funkcioniše i sada se pokazao kao, da kažem, sada je u stvari i najpotrebniji. Znamo da naši stariji sugrađani ređe izlaze zbog ove situacije, a onda im ovo dobro dođe da porazgovaraju međusobno, da se pitaju za zdravlje, da popričaju, pa na kraju da razmene recepte i razno razne situacije, a i mi dobijamo vrlo, da kažem, to je vrlo ekonomična usluga. Mi dobijamo puno podataka na taj način, a samo se radi o telefonskom pozivu. Taj prvi telefonski poziv koji pokreće krug počinje odavde iz Crvenog krsta i ovde se krug završava. Počinje odavde kada naš koordinator pozove prvog korisnika, onda idu 10 korisnika sebe pozovu, međusobno se pozivaju, da bi krajnji nama javio da su svi u redu, svi su se javili, niko nema neke smetnje, ili ako se desi da nekome nešto potrebno, onda možemo da preduzmemo mere da dostavimo šta treba. Koliko je korisnika uključeno trenutno u ovaj... Trenutno imamo dve grupe, dva telefonska kruga, od po 10 do 12 korisnika. To je neki maksimum da bi imali vremena ljudi i da porazgovaraju, a i da stigne do nas krajnje informacije. To su uglavnom oni ljudi koji žive sami? Uglavnom žive sami. Da kažem, ili je bračni drug umro, ili nemaju decu, ili eto tako. Uglavnom je to u pitanju. Projekat realizujete već izvesno vreme, na koji način finansirate realizaciju ovog projekta? Telefonski krug je uključen u, da kažem, u program brige o starijima, tako da se iz tih sredstava finansira. To nije, kao opet kažem, to je vrlo ekonomičan projekat i sa malo ulaganja dobijemo dosta informacija. Ima li ovakvih usluga i u drugim gradovima i opštinama u Srbiji? Ja mislim da ima, kada smo mi počeli, počeo je Kragujevac i Inđija. E sada da li i dalje traje kod njih, ja stvarno trenutno nemam informaciju. Dakle, Pirot je među prvima krenuo sa ovakvom uslugom? Pa ne među prvima, već prvi baš. Barim koliko ja znam prvi. Ja sada ne znam koliko se to raširilo. Generalno, kakva su iskustva do sada? Odlično, stvarno, kažem vam, ja sam vrlo zadovoljna jer dobijemo dosta informacija o starim osobama, negde oni nemaju nikog drugog, pojedini od njih nemaju nikog drugog. Mi smo ti koji dobijemo informaciju kada je nekom pomoć potrebna. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, Narodna kuhinja u Pirotu radi kao što je radila i pre pandemije, ali uz poštovanje svih mera prevencije, a funkcioniše i usluga Telefonski krug kroz koju se zaposleni u Crvenom krstu i volonteri brinu o najstarijim i uglavnom onim građanima koji žive sami.